Šta je moda? Šta je stil? Sve je danas stil i sve je danas moda. Nije moda samo što ste obukli, nije moda samo kakav stil imate. Moda je ono što živite. To ćemo vam predstaviti u narednim minutama, ali prvo da pročitam nešto našim prijateljima. Naši prijatelji iz Emtela predstavljaju vam GoPro Hero 10 Black vrhunsku kameru za prave avanture, koje ćete gledanjem ponovo doživeti. Kameru potražite u Emtel ponudi uređaja i iskoristite mogućnost kupovine na 12 mesečnih rata bez kamata. Uz paket integrisanih usluga TV plus Net plus Tel, M plus mesečna rata za GoPro Hero 10 Black iznosi 67 konvertibilnih maraka. GoPro kamera je postala sinonim za snimanje u pokretu, snimanje adrenalinskih sportova i avantura, a verzija GoPro Hero 10 Black je postavila nove standarde za snimanje dinamičnih scena i donela značajna poboljšanja u gotovo svakom aspektu. Više informacije o ponudi uređaja potražite na sajtu kompanije Emtel na adresi www.emtel.ba ili putem broja telefona 08 150 000. E sada, kada smo kod Emtela i mode i stila, da predstavimo gošnju našu današnju, a to je Jelena Trivan, generalni direktor Emtela BiH. Dobar dan i dobrodošli, Jelena. Dobar dan. Vidite da ne mora generalni direktor kada bude dosadna i da dođe ovdje i da vam govori 12 puta jedna marka, konvertibilna, ovaj proizvod. Na proizvod možemo da pričamo naravno i o modi, o stilu i o nečem drugom. E, zato je Emtel i uspešna kompanija. Ali pričat ćemo, pored toga, kada predstavimo i Snežanu Dakić, ona je naš stručni saradnik. Da, ne možemo da kažem da je gošća Snežana Dakić i dobro nam došla, Snežana. Bolje vas našla, vi više ne možete bez mene. Mi ne želimo bez tebe uopšte. Nekako nam uvek ulepšaš i raspoložiš ovaj deo, a moram reći da gledoci vole deo o modi kada si ti tu. Nekako uvek imamo nekako drugačije, zanimljive teme, jer na teritoriji Republike Srpske u emisijama nije baš puno moda zastupljena, ali... Kada pričamo o Emtelu, izvinjavam se što ćemo malo pričati o nekoj drugoj modi, a to je moda kvalitetnog poslovanja, moda prestizanja svih ostalih konkurenata, čak i onih koji su mislili da mogu da budu broj jedan zauvek. Ali to samo govori da kada postavite prave menadžere na pravo mesto i one to drugačije shvate, a to su žene, što se obično radi u Americi, kažu postave žene i znaju da će one uvek gurati samo napred, onda dođe do nekih drugih rezultata. Pa samim tim, Emtel BiH, kako ste vi, Jelena, na čelu te velike kompanije, beleži neverovatan rast kada su akcije na tržištu u pitanju. Ja se smijem zato što mene inače zovu u Srbiji ratrak, grtalice, kako god hoćete, čistim sneg. Ja sam čovjek za specijalne operacije. Za mene je moderno samo biti uspešan. Ništa drugo ne priznajem. Black je u to snaga, je li tako? Mislim, sve boje dolaze u obzir, samo neuspeh ne dolazi u obzir. Tako da kada sam ja došla u službeni glasnik, u kom sam još uvek direktor, on je bio gubitaš. Pa je imao 16 puta veću dobit u jednoj godini. Ja dobila sve nagrade menadžera godine. To je uspeh koji ne može da se ponovi. Kada ove godine 20 puta veća dobit. 20 puta, 20.000 puta. Posto. Tako da može uvek više. Tako sam i za Emtel rekla, kao on je monopolista, to je firma sa kojom ne može dalje. Može dalje. Samo je problem da proširite svoje vidike. Zašto bi Emtel bio firma koja radi samo na teritoriji Republike Srpske? Ko je to napravio tu vrstu međe da Emtel ne može da radi i u federaciji, da ne može da se širi i da ne može da širi broj korisnika? Ja to ne priznajem i rezultati pokazuju da moja filozofija poslovna da ne priznajem granice daju rezultate. Tako da je bitno da imate odlučnost i posvećenost i to je to. E sada, neminovno je kada se postavi novi direktor da ne samo javnost, posebno kada su takve kompanije u pitanju, ne samo javnost, već i samo telo kompanije ima strahove, strahove od novog, strahove od nekih pomeranja. Koja brzina je protekla dok ste vi ubedili ljude da vi želite da čitava kompanija ide napred? Ja moram inače da vam kažem da je autoritet jedna stvar koja se uči, a druga i sa kojom se rađa. Ja imam razne probleme u životu, nisam nikakav robot, ali problema autoriteta nemam. Tako da je činjenica da dolazim sa uspešnom karijerom, da sam 22 godine na javnoj sceni bez jedne mrlje, nekako bila tim ljudima
dovoljno razlog da pođu za mnom, da ne moram da ih ubeđujem. A interesantno mi je bilo, to sam i sama naučila, da berza, na primjer, cena akcije raste i na osnovu psihološkog, to je zvanično, efekta, tako da su odmah porasli zbog mog dolaska, jer je to bila garancija da će firma krenuti nekim sigurnim putem, jer poslovi koje sam ranije radila su pokazivali da ja znam šta radim. I meni je to bila jedna velika privatna satisfakcija, a što se ljudi tiče, ne mogu da vam kažem, ljudi u MTL-u su me dočekali široko otvorenih ruku, Republika Srpska me tako dočekala, nemam problem da ljudi slede moje nekakve poslovne vizije i da me u tome podržavaju i nemam problem da kažem da se, da, sad u intervju koji je izašao u storiju sam rekla, sam plakala celim putem do Banja Luke i htjela da se vratim prvog dana, sada se radujem kad idem u Banja Luku. Verujte, idem da tamo nekako imam svoju drugu kuću, imam posao koji me raduje, imam posao koji me nekako nadahnjuje da budem još bolja. I ja sam tamo svoja. Ja sam sad vaša domaća. Da. Sada kada pričamo uopšte o MTL-u, vi ste sada na poziciji broj 1 kada su telekomunikacijne firme u pitanju. Koliko mora čovek da posmatra drugačije, da bude ratrak zaista u svom poslu, da takvom brzinom za godinu dana napravi toliko promjena? Naši konkurenti imaju dva puta veću teritoriju i dva puta više korisnika i mi smo ih prestigli po vrednosti firme. Ja mislim samo da je pitanje toga ambicije i koliko ste spremni da sanjate, da maštate. To je i za svakog menadžera dobrog, a onda i da budete posvećeni da to što ste zamislili i to gurate non stop. Ja sam inače užasno dosadna i užasno uporna. Pravi sam onako đak školarac. Kad nešto zamislim, to radim i to radim. Tako se bavim i modom. Dakle, ja sam žrtva mode, pratim stalno šta se nosi, kako se nosi. Tako da sve radim školski tačno i ispravno i onda tu morate da dobijete rezultat. Moram još samo jedno pitanje, izvinjavam se i Dragan i Sneži, a to je fantastičan... Ne, ali ja moram zaista, da, ovo je fantastičan rezultat, a to je nagrada sajma, Beogradskog sajma knjiga za izdavaštvo kada je... Pa znate, oni kažu kad službeni glasnik za svojih ne znam koliko godina postojanja nikad nije dobio nijednu nagradu na sajmu dok ja nisam došla. I nije postao dobitnik. I onda je počeo svaki godin da dobije, pa mi na međunarodnim, pa na domaćem sajmu, pa oni kažu... Počeli već da se šale u medijima, evo dolaze pretplaćeni na nagrade. Ja sam prvog dana rekla, sada sajma, ja sam došla pretplaćena, odmah da se razumemo, tako da ja očekujem prvu nagradu i dobila sam je. Mislim, ne bez razloga, nego ako imate najozbiljnije izdavačke poduhvate, onda morate da imate najozbiljnije nagrade. Ja tražim u životu ono što zaslužim. Tražim od svog deteta da bude najbolja, jer mislim da sam dobra majka. Tražim od svog partnera da bude barem isti kao ja. Tražim od svoje firme da ljudi rade onoliko koliko ja radim, ni više ni manje. I tražim da društvo priznaje rezultate onih koji su uspešni. Jer mi živimo u nekoj negativnoj selekciji gde stalno pričamo o onoj nevaspitanoj deci. Stalno oni koji su problem, o njima se govori. O onima koji su uspešni nikada. Tako da ja tražim svoj deo pažnje i deo priznanja kada društvo ne primećuje, ja se grebem. Ja se javim i kažem najbolji smo. Tako je treba. Najbolji smo u modi, ili tako smo? Bravo, pa evo pogledaj kako je Jelena Trivan jedna moderna poslovna žena. Ja se uvek iznenadim tako kreativnim kombinacijama. Kad vidim više, je viđam naravno na Instagramu nego u životu, budući da je stalno u Banja Luci. Ali zapravo, Jelena je u stvari poznana da nam kaže koliko ima slobode u odevanju jedne uspešne poslovne žene koja je dugo godine na javnim funkcijama. Je li to tebi nekad bilo opterećenje? Tipa šta je prikladno, šta nije prikladno, šta možda mi je ovo previše? Opterećenje jeste jer sam ja čovek koji voli da poštuje pravila. Ja neću doći u farmerkama u pozorište, ne postoji nikakva šansa, iako je to već sada uobičajena stvar. Neću doći na posao neprikladno odevena, ali neću biti ni stalno obučeno neko dosadno odelo kao, ne znam, da imam uniformu poštara ili slično, pa to tako mora. Dajem sebi slobodu, kao što dajem slobodu u izdržavanju, kao što vidite, moj javni govor je malo drugačiji od ostalih koji izgledaju kao roboti. Tako i moje odevanje. Ima dašak slobode, ali i dalje poštujem konvencije i mesto na kojem sam. Ali imam i hrabrosti koje imam u privatnom životu
nekada se moje drugarice šale sa mnom, kažu da me očekuju sa perijem na glavi onim brazilskim da dođem. Mislim, ni to mi nije strano. Ali perije je u trendu. Da, znači, čak i po garderobi, da vam kažem. Uopšte mi nije strano, neću doći u kancelariju, ali ćeš me vidjeti na Instagramu negde u gradu, da, u ko zna kakvoj kombinaciji. Ja, evo, ja mislim da mi imamo i neke Jelenine fotografije, da, koje možemo da gledamo i malo da komentarišemo. Za sve one koji, pošto ti je Instagram naravno zaključan, onda ovo je ekskluzivna prilika. Ja, ovo kakvo crveno odelo i patike, meni je ovo fenomenalno. Ja inače imam svaki dan po 1000 pratilaca i mislim kada bih ovo naplatila, da budem influencerka. Aha. Ili nešto, i kad bi otvorila Instagram, možda bi to mogao da mi bude sledeći biznis, ali ja ga čuvam za svoj privatni život, zaista. A evo ga tvoj najbolji drug, kad kažeš influencerka i čovjek koji brine o tvojoj kosi, Miroslav Mr. X. To je na Čolinom koncertu u Banja Luci, a ovo je kreacija malo pre Dragane Ognjenović. Koju je ona meni pravila za trenutak kada sam kao predsjednica upravnog odbora Filmskog centra u Berlinu primala nagradu jer je srpski film nagrađen. I trudim se na tim međunarodnim situacijama da nosim domaće kreatore. Ovo je Bloomberg, kada smo otvorili Bloomberg kao Telekom grupacija. Isto sam nosila domaćeg modnog dizajnera Marija Tarlaća u pitanju. Trudim se na tim nekim međunarodnim događajima da nosim naše brendove. Da, da li je tu onda mala crna haljina pravi i siguran izbor? Pa čak možda i deo dress koda za neke takve prilike. Pa ovo je malo slobodnije, bezobraznije, pošto večernja prilika mala crna haljina koja ima gola ramena, ali je eto, nekako. A da li je crna haljina zapravo za neke takve prilike ili može da bude i u nekoj drugoj boji? Ja vam nisam baš neko ko je pravi predstavnik te minimalističke mode. Na meni će uvek nešto da šljašti i nešto da se istakne, pa makar to bilo malo golih ramena ili nogu. Tako da, dok je lepa koža, ne treba je skrivati. Tako da ja nisam baš taj predstavnik mode mala crna haljina. Evo, to se ovde vidi na dodeli nagrada u Službenom glasniku. Aha. Svega tu ima. Dobro, ali hoću da istaknem i koliko ti je lepa kosa i koliko si ti sklona da menjaš frizure. To je zaista isto interesantno kod tebe. Dakle, vrlo često se šišaš i svaki put ti je drugačija kosa. Pa ja sam malo preslušala, gošća je bila u studiju dok sam se spremala da uđem i ona je rekla, jaoj, pa ja nemam hrabrosti za takve neke promene. Ja uvek kad čujem žene kod frizera nemam hrabrosti, ja svaki put kažem, pa nije ruka, izrašće. Znači, ne, sad ostanite bez ruke, sečem neku kosu pa porašće, ofarbam je pa ću je prefarbati. Pa mislim, čemu toliko strahova u kojima stalno živimo? Pa čak i taj strah od mode, da uvek obučamo nešto što je neko drugi. Mislim, najveći problem zapravo mode, što ne prestala da bude originalna, što je naša potreba da uđemo u zonu komfora tako što ćemo preslikati modni stil javnih ličnosti koji je uglavnom skandalozan. Da. I ne liči ni na jednu javnu scenu na svetu. Mislim, srpska javna scena je onako oblikovana starletama i tako. I najgolja možda, jel? Najgolja. I naše devojčice smatruju da tako treba da izgledaju jer je to sigurno. Neće pogrešiti. Ja po tim merilima grešim. Mi smo zato i uveli ovu priču o modi, baš zbog toga. Ja po tim merilima grešim, jer se ponašam i oblačim drugačije. Ali ti nekad neko to zamerio, tipa, ne znam, ni ja, iz višeg vrha? Ne. Samo čujem uvek iste rečenice, samo ti imaš hrabrosti, pa onda čuveni onaj izmišljeni glagol da izneseš ovo. Mislim, što imam da iznesem i zašto će mi hrabrost? Meni trebalo je hrabrost, vam treba za neke druge stvari. Za ratrak. Za ratraka. Ne treba vam hrabrost da se obučete drugačije od ostalih i da isečete kosu. Tako da, žene, budite slobodne, nosite šta hoćete, radite šta hoćete, ako vama to prije. Da, čak si postala i zaštitno lice za jedan brend kapsula za brži rast kose. Tako si prava si influencerka, da ti kažem. Sad će misli ljudi da sam stvarno influencerka, ali pomožem prijateljima kada mogu, besplatno, razume se. Ali ti jesi pravi predstavnik, da kažem, njegovog rada, budući da na tebi stvarno pokazao razne trendove. Evo, ovo je Rick Owens, na primjer, nije lokalna moda. Znači, retko ko bi se usudio da sa 50 godina, imam skoro 50 godina, se ohrabrio da ovako izgleda, ali ja baš zato rušim te predrasude, da ne mislim da treba da budem teta u kompletu, zato što to nekako ide sa mojim godinama. Žene se na Balkanu često sklone u stranu kada rode decu i odustanu od sebe. Ja to baš ne dam da mi se dogodi.
Nikako. Ti si rodila dete pre 15 godina. Tako da ja ne jedam. Od tada si sve mlađa i sve slobodnija. Da. I sve uspešnija. U stvari, znaš šta je meni fascinantno kod tebe? Koliko ti imaš energije? Prvo vodiš dve velike kompanije. Među vremenu si bila i na čelu ovoga filmskog centra. Mislim, to je toliko projekata. Ja kad sam došla u Banja Luku na MTL-ovu proslavu pre jedno mesec dana, znači ja pala na nos, umorna, a Jelena, ona će još dalje. Idemo, svira muzika, razgovara sa svima. Znači, prvo ja se tebi divim, odakle ti toliko energije? Pa znate, mene uspesi pokreću. Ja na toj proslavi MTL-a, ja sam svaki vaš gest, pa i odevanje, mora da pokazuje koste. Na toj proslavi MTL-a ja nisam govorila. Govorio je moj hologram. Zato što sam htjela da pokažem, ako govorite svim građanima, sada dok vi to čitate, mi smo kompanija sa tehnološkim inovacijama. Vi, zahvaljujući nama, možete da gledate televiziju i utakmicu na svakom mestu, na svom telefonu, imate on aplikaciju, on TV, imate ovo, imate ono. Onda i mi moramo da se ponašamo tako. Onda ne mogu ja da budem neko ko ne zna da pošalje mail. Direktor ne može da bude taj neko. Onda sam se ja pojavila, u stvari zapravo pojavio se moj hologram umjesto mene žive. Da, to je bilo fenomenalno. Oni su bili potpuno zbunjeni. I ako ste vi firma koja hoće još i dalje, onda ne možete da imate direktorku koja ide u 3 popodne da spava i sve je mrzi. Znači, morate da emite tu vrstu energije i ja se zaista trudim da ono što govorim, to i živim. Ali mora i neko da vas prati, a to je kompletan tim koji radi kod vas. Znate šta, ja se ovako poklanjam ljudima u MTL-u, menadžmentu, ljudima okolo, mislim da su oni 100 puta bolji od mene same, iako se samo ja vidim. I ja tu, za razliku od ostalih ljudi koji biraju gore, ne bili u svojim očima veći, ja se okružujem samo boljima i tvrdim da su svi oni bolji od mene. I kada bilo ko od njih bude došao na čelo MTL-a, pošto ne planiram da budem kraljica Elizabeta, firmi će biti još bolje nego što je sa mnom. I nemam problem da to kažem. Ali, to je tako divno i tako retko. Da, je važno da mnogi menadžeri, mislim neki menadžeri, ne uviđaju koliko je važan tim, ali to je stvarno najvažnije za dobrobit kompanije. Kao što je važna osoba na čelu. Ali ja sam htjela, ako pričamo o modi, da možda damo uputstvo poslovnim ženama šta je to što ne bi trebalo nikada da nose i nema svako toliko ukusa i stila da se usudi. Znaš, da se usudi da ponese nešto ekstravagantnije i da iskoči možda iz tog šablona poslovnog odevanja. Pa šta je tvoj savjet? Pa moj savjet je samo da u želji da budemo atraktivne, naročito u nekim zrelim godinama, ne dopustimo sebi da budemo smešne. Znači, pre svega da prihvatimo svoje godine, da ne idemo polugole, da prihvatimo svoje pozicije i da poštujemo pozicije na kojima jesmo. Nije ono što je za grad i što je za posao i nije ono što je za 25 godina, za 50 godina. Ja sam malo pre rekla da, ja ne želim da izgledam kao tetka, ali ne želim da izgledam ni kao moja ćerka. I to je, ne želim sa njom da se takmičim. Mislim da žene u nekoj srednjoj dobi izgube to u trku i sa godinama i sa pozicijom. I u želji da budu mlade ne puštaju ni kodeks, niti svoju zrelost. Tako da nekako i moda i vaš lični stil i ponašanje moraju da prate poziciju koju zauzimate. Da, recimo... Ovaj... I da nose ozbiljnost onoga što radite. Recimo, da li je neka duga kosa prilagođena? Primetila sam mnoge poslovne žene vole da imaju dugu kosu. Meni nekako poslovnija neka frizura koja ipak nije s ekstenzijama do struka. Ne znam kako se to tebi čini. Pa meni ekstenzije svakako nisu pristojna stvar, ali prirodna zdrava kosa kolika god daje i sve što je prirodno, meni je pristojno i lepo. A jel smeju da se nose otvoreni prsti, sandale i tako te stvari? To se zameralo u javnosti. Ja mislim da je to prevaziđeno, zaista. To je čak i u skupštinskom kodeksu koji je davno napravljen za skupštinu koja je najstrožija kada sam bila u njoj, čak je i to izbačeno. Tako da ja nisam rob toga da li će biti otvorene, bitno je samo da su pristojne. Mislim, ne verujem da taj ženski lepo negovan palac može da pokvari imidž jedne kompanije ili pristojnost situacije. U nekim kompanijama je obavezno da se nose čarape. Kako ti kao direktorka gledaš na to? Kao deo poslovne mode? Ja inače mislim da su čarape, nažalost, zaboravljene. Da te gole noge u jednom trenutku skušala da su žene mnogo lepše sa čarapama i mnogo privlačnije. Tako da,
ako ne zbog kodeksa, mislim da je žena sa čarapom uvek privlačnija. Tako je. Uostalom, svaka noga ipak izgleda lepše. Samo pazite da nemaju previše likre, pa da ne izgleda kao ono što se kaže viršla. Znači, birajte manje dena da bude neka prirodna boja kože. Ja stalno nosim čarape boje kože, ali eto, samo sa što manje likre da nema onaj... Onda izgleda noga deblja kad ima puno likre i kad je mnogo svetla boja. Tako da malo na brown da povuče. Pa dobro, ja ne znam koliko imamo vremena, ali mislim da smo dosta toga rekle. Jelena, kako postižeš sve ovo? Vežbaš, znam da i vežbaš. Da. Možda je u tome odgovor. Možda imaš kondicije. To inače, Snežana je putem ovde do sve vreme pokušavala da ispita koliko su lepi momci u Banja Luci. I rekla mi da je to na toj MTL partiju videla da su jako lepi muškarci ovde. I zaista jesu. Ali ja joj kažem, ja ti nisam baš neko za preporuku jer ja samo radim i treniram. Ona kaže, ja od ta dva radim samo jedno. Znači, ne treniram. Evo, da je odmah prijavim. Da je odmah prijavim. Sad ćemo odmah kod Anke. A Anke iz Bijeljine, fitness instruktor, tako da... Znači, da, ja stalno treniram. Ja sam stalno fit. I ka vikendom zato nadoknadim, pa moje ćerki samo kuvam. Danas su bile sarme i bajadere, onako kako dolikuje nikakva zdrava hrana, ali se zato to potrošu u teretanu. Odlično, prava majka. Znači, sarme, to da. Mi samo tu internacionalnu kuhinju, pasulj, sarma, pihtije i tako to. Samo taj fancy hranu služimo. Pa ja u stvari koristim priliku da propitam Jelenu, jer mi imamo u NLP-u jednu tehniku koja se zove modelovanje. A to znači uzmeš nekoga koji je u nečemu uspešan i onda istražiš na koji način on razmišlja i kako pristupa svemu tome da bi to za njega bilo moguće. I sad, ružno bi bilo reći da ti nekoga imitiraš ili oponašaš. Ne, naprotiv, ti ga stvarno modeluješ i gledaš kako on zapravo razmišlja, kako se ponaša i kako se osjeća dok neke stvari radi zato što postiže visoke rezultate. Tako da ja ću da iskoristim ovaj povratak do Beograda. Da treniraš. Da treniraš do Beograda. Da vidi koliko sve fitness salona postoje. Ne samo to, nego i pošto evo danas mi je išla emisija na hajpu, upravo Male stvari, i ima tu dosta posla, tako da evo i danas sam došla kod vas. Pa da shvatila sam već po Jeleninom primjeru kako neko kraće putovanje od sata i po dva ne treba doživljavati kao prepreku, nego znaš, ako ti ovo doživiš kao neki se jao, moram da putujem u Bijeljinu, ti ćeš imati... Pa tamo još granica, pa ono, ti kažeš u sat i po vremena, tamo ću nešto da pročitam, tamo ću popiću na nekoj pumpi kafu. Neko će voziti, ona pogleda on TV i vidi šta se dešava na Benu, šta se dešava na svim osnovnim, Arena Sport. Pratiš, učiš nešto preko YouTube-a, odslušaš neki motivacijani govor i za čas prođe. Ili čak snimiš, kao u mom slučaju. Nisi uplatila lekciju, pretplatiš se na On TV pa gledaš ako hoćeš i sebe. Aha. Da. Postoji hajp u ponudi. Naravno. Ima, da. I ako muško tebe vozi, onda možeš i svetsko prvenstvo da pratiš. Utepnicu da mu pustiš i da se slupate negde. Da, da. I to je u mogućnosti. Hvala puno. Hvala vama. Hvala.